U Srbiji će do kraja nedelje biti sunčano i toplo. Mihojsko leto nije neobično za ovo doba godine, samo je trajanje drugačije, ovog oktobra dve nedelje. Šef meteorološke observatorije u Nišu, Zoran Vasiljević, ističe da su temperature ove jeseni u odnosu na ranije godine u nivou proseka. To je gotovo obična stvar svake godine i vezano je za globalnu cirkulaciju atmosfere kad se atmosfera stabilizuje i još uvek je toplo. Ja lično ne pamtim neke godine da je promašilo da nije bilo Miholjskog leta. Samo je bilo pitanje koliko dugo traje, da li traje nedelju dana ili nekih dvadesetak dana. Ovoj put će trajati negde od desetog, recimo, da je krenulo to otopljavanje i trajaće do 23. četvrta, znači jedno dve nedelje ovo Miholjsko leto će trajati. Kako kažu prognostičari, već naredne nedelje sledi zahlađenje i dolazak kišnog talasa koji će trajati sve do novembra, kada se očekuje prvi sneg i to u celoj Srbiji. Do kraja vikenda toplo, lepo, miholjsko leto, od ponedeljka za hlađenje, pa temperature, povremeno kiša, ponedeljak, utorak, sreda, pa temperature skoro desetak, desetak stepeni, tako da u, u utorak i sreda očekujemo više ni od deset stepeni da bude maksimalna temperatura. Vasiljević dodaje da je najviša temperatura bila oktobra 2012. kada je izmereno blizu 35 stepeni. I oktobra 2006. i 2007. godine dnevne temperature su bile preko 30 stepeni. Prema prognozama meteorologa, tipične jesenje temperature tek predstoje. Očekuje se da od naredne nedelje u toku dana ne budu više od 10 stepeni. Ipak, lepo i sunčano vreme možemo očekivati u prvoj dekadi novembra.